Ovo je Vukanov album za evropsko prvenstvo. Popunjena je samo reprezentacija Srbije, a zamolio mi je da mu tačno zalepim ovaj grb Fudbalskog saveza. Ovo napravimo grešku. I opet sam ga iskrivio malo, šta da radim. Ali niko neće da spava u nedelju kad budemo s Englezima igrali. Niko neće da bude na ulici kad budemo s Englezima igrali. Ne znam, ljudi, jeste primetili, svi se pravimo kao da ništa ne očekujemo, u stvari se svi potajno nadamo da lepo pobedimo Engleze, Dance i Slovence. Ako god onda dolazi, onda bi mogli da pobedimo i Hrvata. A sad, može da izgubimo od svih njih, ali za nas je najvažnije da se ljudi gore.